dobroveče, poštovani gosti, dragi prijatelji Zelene debate. Evo nas na još jednoj sesiji koja nosi naziv Treće doba u Novom Sadu. Zelena debata je susretanje stručne i zainteresovane i upućene laičke javnosti na temi iz kulture urbanog življenja. Zelena debata je prostor na kome se ponekad susreće institucionalno i van institucionalno, ali se uglavnom susreću ljudi koji žele da razgovaraju, da vode debatu sa ciljem dobijanja novih ideja i mogućnosti njihove realizacije. Do sada Zelena debata je govorila o mnogim interesantnim temama. Neke od njih, kao to ćete vidjeti na ekranu, su privukle veliku pažnju ne samo novosadske javnosti. Neke od njih, kao što je ideja za uvođenje radioloških ličnih karti, je rezultirala time da je Agencija za ionizujuće zračenje pokrenula zvaničnu inicijativu za uvođenje radioloških pasoša. Potom, na debati bira da živi sportski, predlog da grad nabavi teren za basket 3-3, kako nosi naziv našeg tima, koji je svetski šampion i uradio plovu. Kulturizam je proizveo nove kulturističke proizvode, a tribina Baj Sad je dala predlog da se formira zajedničko telo sa ciljem da Novi Sad preraste u biciklistički grad. Do toga je došlo nedavno u formi koordinacionog tela. Ovaj put imamo izuzetno ugledne i interesantne goste. Sa nama su ljudi koji će nam približiti značaj pripreme za treće doba, lepotu i optimizam u trećem dobu. Naravno, kratko ćemo se osvrnuti na realne probleme koje treće doba nosi sa sobom, pogotovo u odnosu na život u Novom Sadu. Naši gosti su profesora emerita Branka Lazić. Dobroveče, profesorka. Dobro nam došli. Potom profesor doktor Nikola, profesor doktor Dragan Kolković, dobroveče profesore, i profesor u najavi, a u suštini advokat penzioner, Nikola Novaković. Dobroveče. Mi ćemo danas razgovarati o nekoliko tema. Jedna od tih tema je kako se što bolje pripremiti za treće doba. Druga tema je šta znači treće doba u modernim i razvijenim zemljama, kako se tamo posmatra kvalitet života, a ne samo goli opstanak, kao što mi često želimo o tome da razgovaramo. Facebook stranica Uživo sa novosadskih ulica ima 50.000 pratilaca. To su sve mladi ljudi, uglavnom do 30 godina. Mi smo ih danas, neposredno uoči ove debate, smo im postavili pitanje. Treće doba, zlatni jesen života, voleo bih većim delom da provedem. U domu sa dobrim društvom, u kontaktu sa prirodom, u vikendici ili kući, u gradu, u svom stanu ili sa porodicom. Ubedljivo najveći broj odgovora kako mladi ljudi vide svoje treće doba je u kontaktu sa prirodom, u vikendici ili kući. 46% je dalo taj odgovor. Malo iznenađenje što mladi preoblažuju kada kažu sa odgovorom u domu sa dobrim društvom, dakle stalno do dobrog društva. Najmanji procenat glasova je odnelo ono što bi tradicionalno pre 20 godina bio verovatno dominantan odgovor, a to je u gradu, u svom stanu ili sa porodicom. Novi Sad je omladinska prestonica kulture. Novi Sad je evropska prestonica kulture. Užurban grad, gužve u saobraćaju, desetine hiljada mladih ljudi koji hrle na značajne događaje. U svakom slučaju, grad mladosti, grad budućnosti. Ima li u njemu mesta za kvalitetno treće doba? Ima li u urbanim uslovima modernih gradova uopšte dovoljno prostora i vremena da ljudi trećeg doba svoju aktivnost nastave na način kojim prestoje? Profesore Kokoviću, ja vas najljepše molim da nam pomognete u toj minuti. Pre svega da vas pozdravim, pre nego što krenem sa nekim tezama za razgovor. Ja pripadam onoj grupi ljudi koji smatraju da se misliti može samo drugačije i sigurno kad su i ova pitanja i kad se govori o trećem dobu je jedna tema koja možemo reći zanimljiva, nekad tužna, nekad predstavlja i teret za društvo, to je najgora formulacija koju ne bismo trebali nikad da prihvatimo, ali pre toga ja vam pročitao ovako jednu zanimljivu misao Henrya Millera. Picasso je, kaže, jednom rekao,
on to navodi u svojoj knjizi, inače ja Milara volim da čitam, čovek počinje da bude mlad u 60. a tada je i suviše kasno. Navodeći ove reči Picassoa, Henry Miller je primetio da takvi mladalaški 90-godišnjaci mogu mlade samo da postide, citat, oni koji su zaista oronuli, na neki način živi leševi su sredovečni muškarci i žene pripadnici srednje klase, ovo je jako važna sociološka teza, koji se zaglavili u svom udobnom koloseku i zamišljajući da će postojeći status quo trajati večito ili se toliko plaše da su se povukli u svoje mentalno sklonište iščekujući šta će se dogoditi. Nisam ovo slučajno pročitao. Srednja klasa je neko ko obličava stil i način života jednog društva. I mislim da je problem kod nas što se srednji slojevi i srednja klasa survala do socijalnog dna. I to je žarište problema koje mi možemo da istražujemo. I naravno, ja pripadam onaj baby boom generaciji, to je ta generacija koja je sad u ovome dobu, koja je inače optimistička još uvek, sklona potrošnji i tako dalje, da vam o tome ćemo razgovarati. Ali ono što ovde želim istaći, što je gospodin Koprivica ovde divno istakao, vi imate, kad je u pitanju treće doba i starost, imate tri vrste uslovljenosti i tri vrste determinizma. Jedno je genetički determinizam, naravno tu nemam šta da kažem pored ovako uvažene osobe koja sedi pored mene. Naravno, taj determinizam, kad ćemo postati stari, zavisi od toga šta su nam ostavili naši preci, je li dobro, je li ništo. Ja da vam pravo kažem, verujem u sretni i nesretni gen, iako sam sociolog koji proučava ambijentalnu situaciju, ali mislim, imajući sad neka moja iskustva porodična, sam shvatio da je to jako, jako, jako determinizam jedan u životu čoveka. Druga vrsta determinizma je psihološki determinizam. Dakle, da li ćemo postati onako stariji pre vremena, da li ćemo biti mladi starci ili stari mladići, u velikoj meri je, verujte, psihološki uslovljeno. Koliko ljudi vode računa o tim problemima, to je povezano sa ličnošću, proučava se ta problematika. Inače, ja na Evropskom centru za mir i razvoj u Beogradu držim upravo, ako nekog interesuje, socijalnu gerontologiju, master, jedan studij koji je izazvao veliko opet interesovanje za ovu problematiku. I naravno, ono što večeras mi treba da razgovaramo, to je takozvani treća vrsta, ambijentalni determinizam ili ambijentalna uslovljenost, znači kako nam mesta stanovanja gde mi živimo pružaju, kakav je ambijent oko nas, koliko nam ambijent pruža da zadovoljimo neke potrebe. U pitanju je, naravno, ovde specifične potrebe, ja ću za ovaj razgovor reći još nekoliko teza kad su u pitanju te potrebe. Što znači, da li je grad postao žalosna zbrka automobila, to nisu moje reči, jer ne bi tako lepo mogao kazati, nego je to rekao Louis Mumford, jedan čuveni sociolog, kaže, grad je postao žalosna zbrka automobila. A kao što znamo, grad je projekcija društva u prostoru. Znači, kako se društvo projektuje u prostoru i mislim da Novi Sad ima zaista neke, o tome ćemo, su me sad i pitali, da ne bude čovjek nekako lokal patriota, ali ima nekih sadržaja, ja mogu tu da budem srećan jer stanujem na Sunčanom keju i lako su mi dostupni sadržaje i tako da sam video da vode računa i o trećem dobu i o najmlađima, sad su napravili za najmlađe tu jedan ovako divan prostor, ali verujte me, ja sa prozora gledam dole, već su vandali to počeli na one klupce gde deca trebaju da se ljuljuškaju, oni stanu sobe, noge, dvojica njih, tako da sam ja jedan put rekao, znate šta, momci, zaista ću zvati policiju ako ne prestanete. Kažem, to kreiranje tog ambijenta, to je za mene jako značajno i jako bitno. E sad vidite, uvijek teže za razgovor naš, ja više volim, već sam rekao da razgovaramo, ne da ja tu nešto ex katedra držim neko predavanje ili i dosta sam to u životu
42 godine sam na filozofskom to radio u kontinuitetu. Možemo postaviti pitanje i najčešća pitanja koje se postavljaju, u kojoj meri su razlike u životnoj dobi uslovljene različitim životnim ciklusima, ali i različitim oblicima diskriminacije, stigmatizacije, tiranije mladosti. Ja lično mislim da još uvek postoji tiranija mladosti i postoji, pazite, postoji i tiranija izbora. Ima jedna sjajna knjiga koja je sad kod nas objavljena, tiranija izbora. Znate ono, kad vam kažu možete li izabrati što god hoćete i tako dalje, a u suštini ne možete, jer imate manipulativne tehnologije od reklame i tako dalje, da ne idemo na drugu temu. Tako da je taj aspekt za mene ovde jako, jako značajan. Ja se sećam jedne godine, mislim, bilo je trojno pre 5-6 godina, jedna žena koja je imala 82 godine, reklamirala je proizvode za žene i to je bila tolika polemika, kao mladi, bio je i protest nekih mladih i tako dalje. To je ona, znate, situacija kad misle da nikad neće doći u tu dobu. Ona je čak bila ovako, stavila jednu maramu, vrlo je fina slika bila. I taj aspekt je takođe značajan. Evo drugo što sam ja ovde napisao, kakvu ulogu u životnom ciklusu igraju spoljašnje prepreke? Egzistencijalne frustracije, duhovne frustracije, strategije preživljavanja u kojoj se mi nalazimo, izolacija, a kakvu sobstveni subjektivni doživljaj starosti. Dakle, ali ja govorim kao sociolog o ovim stvarima, znate, ono što kažu poverty line, to je linija bede, kad se nalazite u nekoj strategiji preživljavanja, onda naravno ne može to da bude neka vesela priča, ta priča će vrlo često biti nevesela. Kažem, i egzistencijalne i duhovne frustracije, a to kod nas dugo traje, to iscrpljuje i naravno ono što je vrlo bitno, koliko smo uključeni i koliko smo isključeni. Evo sad, ovo što je kolega Koprivica pokazao, videli ste, kaže, sa susedima. Ono što mi sad u poslednje vreme proučavamo, to je socijalni kapital. I vi ste videli da kad su u pitanju starije ljudi, tad do izražaja dolazi socijalni kapital. Tad do izražaja dolazi susedstvo. I znate, kod nas u našoj nauci društvenoj postoji terminološka glad. I ljudi pakuju neke stare probleme u nove neke slogane, pa imate socijalni kapital. Pa šta je socijalni kapital? To je mera kohezije, integracije, solidarnosti među ljudima. To je socijalni kapital. Ali eto, znate, kažem, obično se tako krene, i sociometrija je nauka koja je proučavala ranije socijalni kapital i tako dalje. Dakle, mogli samo digresiramo. Dakle, socijalni kapital, ja sam prošli put spominjala na ovom debati, da socijalni kapital bi bio jednak broju komšija, broju kumova i koliko si učinjen čovek. Dakle, od prilike da kažemo da je to negde grubo rečeno. Šta sam hteo da kažem? Hteo sam da kažem da čoveka, mimo ti kategorija koje su poznate kao socijalni kapital, da li možemo da govorimo o emotivnom kapitalu? Što je čovek stariji, treba sve više da ulože u svoju... To je povezano jedno sa drugim. I emotivni kapital, jer njegovo upotrebno... Sad ću vam reći. Meni su studenti na medicinskom fakultetu na kojem sam predavao socijalnu patologiju i sociologiju medicine jako voljeli da upravo ovim stvarima smo vodili rasprave. Imate jedan slučaj Rosetto u Americi, a on se sastoji u sledećem. Tamo žive različite etničke zajednice i ovi lekari su primetili da Italijani imaju najmanje infarkta. I sad je njima to bilo zanimljivo. Otkuda to ove druge grupe, mnogo veći procenat, oni su imali negde, boga mi, veliki je to procenat, 27%, čini mi se da je bio, manje su od ostalih imali. I onda su oni to počeli da proučavaju i došli su do onoga što bi rekao Patnam, nisu kuglali sami, nego i u žalosti, i u radosti, i na sahranama, i na rođendanima se družili. E, to je taj emotivni kapital. I to je ušao, to lekari dobro znaju, taj slučaj Rosetto ušao je u celokupnu literaturu da pokaže upravo ovo što je gospodin Koprivica rekao, znači koliko je taj, naravno, socijalni kapital i emotivni kapital, ne možete vi sad, pogotovo kad je u pitanju stariji ljudi, tako da ta emocija, ta razmena emocija je možda još dublja i značajnija. E, sad ono što ja proučavam, sledeća, na primjer, teza za naš razgovor, u kojoj meri gerontološka kultura, odnosno način života, jer ja ne pravim razliku, za mene je kultura način života, razlikuje se od drugih načina i stilova života ako se uzme u obzir najšire shvatanje kulture. Zatim, koliko biološke, a koliko sociokulturne razlike utiču na starenje, to smo već postavili pitanje,
Postoji li specifična podkultura starih, takozvana gerontološka podkultura koja utiče na preferiranje određenih obrazaca življenja, vrednosti i stavova? E, naravno, to je ključno pitanje i ja sam vrlo često o tome pisao i, nažalost, naš već pokojni kolega koji je to strašno afirmisao, Miša Nemanjić, umro je pre jedno mesec dana, ja mislim, koji je u Vrnjačkoj banji organizovao te skupove i koji je baš afirmisao ovaj aspekt da je važan taj životni stil. Jer šta je životni stil? Kad uzmemo životni stil, on pretpostavlja jedno specifično značenje stila. Ako je kod mladih to, na primjer, aktivizam, da budu aktivni, da prate modu i tako dalje, kod starije je to potpuno jedno drugačije, jedno druženje, jedan laganiji ritam življenja i tako dalje. Znači, podkultura, znači samo da se nešto naglašava, da se to afirmiše, a ponekad i prenaglašava. Dakle, podkultura starih koji postaju neki način smireniji, uravnoteženiji i tako dalje, i tako dalje. I evo, ja neću, pa ćemo se kasnije uključiti u razgovor, još ću reći nekoliko ukoliko postoje, znači, takve razlike, a postoje, na koji način nastaju, kako se tretiraju, kako utiču na položaj stare populacije, zatim kakve su mogućnosti da se razlike i podeljenost među generacijama ublaže, da li se zaoštravaju, da li, prosto rečeno, taj generacijski jaz, naravno, to je sa sociološki čovjek treba da objašnjava. Ja rekao da kad su u pitanju bila ta predindustrijska društva, starci su bile neka riznica mudrosti, prosto rečeno. Međutim, danas to naravno nije tako. Imamo taj društveni razvoj koji je neke aspekte podvukao. Zatim, sledeće, koliko na to ublažavanje može da utiče tolerancija, istrpljenje mlađih ili je možda bolje govoriti o obostranoj toleranciji? Naravno, ja mislim da je možda ova teza i najprihvatljivija. I ono što je ovde bitno jeste da je starenje povezano i sa određenim, naravno, kulturnim obrascima. To je pitanje koje se bavi socijalna gerontologija. Kad ste vi u nekom društvu stara, pa i u nauci, vi znate, u Americi već od 29. 30. već ste stari i tako dalje, za neke inovacije, svi mi to znamo. Tako da su to, kažem, neka pitanja koja su, čini mi se, aktuelna i koja nam govore da taj odnos prema trećem dobu ide do onoga da je, do jedne želje za uključivanjem, pa do jedne potpune isključenosti. Mi smo specifična zemlja, jer retka smo zemlja koja izdržava tu najaktivniju populaciju koja bi trebala da bude. Vi znate koliko ljudi sa svojim penzijama izdržavaju svoju decu, ali neka društva to rešavaju. Ja sam čitao skoro jednu studiju u Italiji da oni, čim se dete osamostali, napuni 18 godina, oni traže da ode od kuće. Mi smo malo tu sentimentalni, tako da U određene uslove, dobre uslove, ne idu u kući, da nemaju posao, da ništa, da ne odlaze od kuće. Ali malo su postali, u pravu ste vi, ali su postali malo surovi, čini mi se. Mislim, mora biti i taj deo. Da, da. Mi to jasno da smo mi sentimentalni, da smo narod takav, da to nam je glavna karakteristika. I u pozitivnom i u negativnom smislu. Yes. I samo još da kažem da je, naravno, pošto ovdje je kvalitet života, da kažem šta je kvalitet života, treća doba je povezana sa kvalitetom života. Kvalitet života ima nekoliko pokazatelja. Prvi pokazatelj je nivo stresnih situacija, a Boga mi to imamo za izvoz. Znači, stepen zagađenosti okoline. Ja mislim da će nama trebati najviše para, ako ćemo kroz Uniju, da to popravimo, da nešto uradimo. Zatim, gustina stanovništva i stepen naseljenosti i, naravno, ono što je bitno, čime se bavi naročito naša draga profesorica Lazić, a to je kultura hrane i kultura ishrane. Možda sam ja tad pogrešio, ali mi smo jednom polemisali u Budvi, ja sam rekao zdrava hrana, ja kažem, ali sam ja vidio da sam pogrešio, kako je vreme odlično, ja kažem, izvinite profesorice, ali ja ne mogu da govorim da ima nezdrava hrana.
Ali kad sam vidio da je ovo mesto došlo u bar, onda je profesorica sa njenim tezama je potpuno bila u pravu. Evo za početak toliko, a naravno, bolje da to bude dijalog, da ja ne bi uzeo... Samo ću kratko jedno pitanje, molim vas. Anketa, treće doba, zlato, jesen. Gde biste vi, profesore, volili da provedete? Podsjetite, u domu sa dobrim društvom, u kontaktu sa prirodom, vikendici kući ili u gradu u svom stanu sa porodicom? Predložite. Pa vidite, ja bi ukoliko što kaže profesorica sa porodicom svojom, najviše bi voleo, domovi su mi dosadili, ja uvek kažem svojoj deci, onda su mi trunuli kosti kad prođem pored studentskog grada ili Penezića ili Patrisa Lumbumbe, bio sam u svim domovima, čak sam jedan put morao da potpišem, pošto je to bilo za ove koji su imali ozbiljnije bolesti od tuberkuloze, ja sam došao u avgustu kad treba da nekoliko budete 15 dana dok položite ispite, ja sam rekao potpisaću, kažem, neće na ovom rođu ništa, slobodno, rekao dajte, tako da bi najviše voleo tu, naravno, u okviru toga treba sa druženje i to druženje je sad zanimljivo, da li ćete s kojom malo mlađim, malo starijim, to možemo u razgovoru. Ovo pitanje je bilo namerno postavljeno, jer naša sledeća gošća je napravila fantastičan kompromis. Ona stanuje u centru grada, ali živi sa prirodom. Profesorka, molim vas nam, dajte recept kako tako ostati uvek zelen, da li zbog toga što se bavite zelenom baštom, pa je to samo simbolika prevete ili ima neka tajna koju ćete makar malo sa nama. Bilo bi srećno kad bi mogli ostati zeleni, ali u onom smislu kako zelene kažemo, onda ne bi sve brige onoga što smo prošli bili u nama. Ja sam srećna od sada, profesore, što uopšte to ništa ne izučavam. Zato što bi se zbunila gde sam i šta sam, ali sam srećna što ste vi pored mene, pa sam makar nešto novo naučila onome što ja na drugi način tumačim. Ali ja bi mogla jednostavno sad možda i da izađem i da kažem gotovo, jer ja sam, ne znajući ovu anketu, kad su me novinari pitali šta mislim o mladima i vezano za Novi Sad, grad kulture i mladih, ja sam rekla ura, bravo, oni su pokazali pravu stvar i sa podrškom i bez podrške i ja glasam za njih. Sad kad su se izjasnili za zeleno, to je meni najveći uspeh koji sam ja ovako čula u poslednjih godina. Da mlad svet kaže da živi, to znači da smo uspeli svi koji radimo na edukaciji, sad ja tako da kažem, edukaciji da je ta zdrava, ta prirodna sredina, jer to se odnosi na prirodu, ta prirodna sredina bitna i ako što više podražavaš sa različitim ili proizvodiš ili živiš ili planinariš ili sve moguće objekte, onda ti sa tom prirodom uspostaviš kontakt. I ako mene pitate kako ja nekako živim, kako ja radim, obzirom da ja sam aktivni, ja ću možda otići u drugu penziju 1. januara, ali pošto mogu produžiti kao svi penzioneri, po znacima navoda ovo drugo kažem, za 2 ili 3 godine, ja sam već rešila da ću produžiti i primiti ono još 2 godine penziju. To je druga penzija, ja sam da mislim ovo. Jer moj životni, možda ne mogu ni da kažem život, jer ja bih možda pre rekla rad jednako život i još ima jedna stvar, a to je učenje. I jedna od stvari koje je mene privukla da dođe, bez obzira na moju drugaricu i na tebe, sam moram tako reći, rekla sam da je mlada, rekao mi je da nije baš tako mlad kako ja mislim, to je jedna želja za znanjem. Ja imam jednu uzrečicu, to znaju svi koji se sa mnom druže, da svaki dan pred sebe stavim nekih 10 stepenika koje jako opterećuju, moram reći da opterećuju, i koje mislim da moram savladati iz različitih oblasti, jer mislim da život nije ovako pravolinijski, ako se ne razgrana kao drvo, nije nikakav život. Onda ste samo prošišali kroz ovaj život, a ništa niste, život niste živeli. Život se živi sa svim tim bočnim granama, ako se oni razlistaju, to je bolje, a neke, Boga mi, neće, onda znači moraš ići sledeću. I
to bogatstvo svega i kod mene čini taj život. Znači, oni moji 10 stepenica nisu uvek lake, ali na kraju dana ja odahnem, ako sam uspela da to bilo kako savladam, i to ne radim u trećem dobu, to radim ceo život. Za treće doba se mora pripremati, mora shvatiti, ja ne volim mnogo priče o trećem dobu, jer tu su različite mogućnosti da kažem ovaj tako treba ili ovako. Ja govorim samo moj primer, jer kažem nisam ništa izučavala toga, ali zato što čovek, ako je svestan svog bića, onda zna šta mu treba. Meni lično treba samo sreća. Ako si srećan, onda imaš i zdravlje, jer duboko verujem u energiju. Nesrećan čovek nikad nema energiju i ne može savladati ni bolesti, ni ovi 10 koraka, ni do vas doći, ni sa vama se nasmejati ili pričati. A srećan to sve vrlo lako savlada, i naveče kad dođe, što kaže, kad legne, mirno spava. Prema tome, to se sve gradi. Svaki čovek mora sebe dobro poznavati. Nisam ja imala lak život, ohoho. Moj život pripada u kategoriji teških života, posebno u mladosti. Ali možda me to sve očistilo. Ali još nešto. Nema moj željezničara tu, sem mog sestriča koji je tu. Željezničari su čudni ljudi. Ne znam, a mi smo se u našim onim udruženjima družili sa željezničarima. Prvo, veliki broj intelektualaca najvišeg ranga u Novom Sadu su bili željezničarska deca. Željeznička kolonija koja i sad postoji u Novom Sadu, i nadam se da je neće neko pasti na pamet da je ruši, već da to napravi ko svet nešto od toga, da napravi iako je na putu onom. To je jedna škola života bila, i ja mislim da takvo druženje sa decom, mi smo bili u kategoriji siromašnih, kada bi sada to nekako merio. Ali tada smo svi bili siromašni, to nije mnogo. Nismo mnogi imali, ni ono što kaže sad kupuju sve šta hoće i kako hoće, sve to nije bilo. I možda i to ima uticaja da čovek izraste u nešto genetski apsolutno. A još ako se genetski udaljeni sudare, onda je to tvrda glava, pa sve ide napred. I onda to radi ono što možda drugi ne bi mogli, jer je jako dobro u svakom ukrštanju upravo to daleki geni, da kažem. Sve to zajedno čini da ti izrasteš u ono što sada ja mogu kazati u mojim godinama. Hvala mojim precima, možda i hvala onom teškom životu koji mi je na neki način očeličio. Zamislite jednu malu devojčicu, neko me tera da stavim tu sliku na Facebook, malu devojčicu koja ide u šumsku školu, hoću da vas podsjetim na Novi Sad, u šumsku školu ili školu broj 8, to je sadašnji stomatološki fakultet, koja tu ide i u zabavište i kasnije ide u školu, izrasta i ide u prvu nepotpunu, nižu nepotpunu gimnaziju. Znači, ja sam prošla sve reforme, ne mogu mi niko ništa kazati, sve životne reforme u obrazovanju sam prošla. Znači, imam nižu gimnaziju i kasnije stižem do Svetozar Marković, dobro, u zgradi Jovan Jovanović Zmaj, gde i završavam gimnaziju. I posle idem na Tvrđavu. Na Tvrđavu, gde je fakultet poljoprivredni radio 3 godine, 4. godina smo se spustili opet na neki novi prostor. Pogledajte kakve slučajnosti. Prostor gde je prvi puta uopšte u našoj zemlji građeno na onom pesku, gde je nasut limanski teren i na pesku izgrađene ono što je sada velelepni kampus. I ja često kažem, kao što je dalek put od
od željezničke kolonije do centra Novog Sada, gde sada živim, daleki u svakom pogledu, tako je bio i moj životni vek i tako me stvorio kako jesam. Da kažem da ono što mene... Ja nisam znala da ću biti agronom. Nisam znala. U porodici jedna sićušna dete i sićušna devojka nikako nije odgovarala pojmu agronoma. Ali sticam okolnosti moje velike ljubavi za hemiju i nemogućnosti da meni moji pošalju u Beograd na studije, jer ovde nije još bila hemija. Ja sam otišla tamo gde ima najviše hemija, to je agronomija, i nikada u životu nisam rekla zašto sam se tamo upisala. Kao da me prava ruka vodila, da sa svojih punih 18 godina napunila, kad sam ošla na tvrđavu, uzela indeks i postala student poljoprivrednog fakulteta i ceo svoj životni vek, radni kasnije i sada, provela na fakultetu. Od studija, asistenture, redovnog profesora do emeritusa, to sam još i sada. Hoću da kažem da sve to ovako, to je vezano za prirodu. Mi se vraćamo na pravo pitanje. Kad sad posmatram, nisam nikad razmišljala da nije bilo pitanje, da nije bilo ovih odgovora, ne bi o tome nikad ni razmišljala, ali stvarno od prvog trenutka to je sve vezano meni bilo za njivu, za prirodu, za izlaske na teren, bez obzira na kako je. A onda je došla kod mene velika jedna promena, ja sam jasno napredovala normalno, promena mog društvenog života, jer sam ja bila na mnogim funkcijama u ovom gradu i zato ja, ne samo zato, ali zato ovaj grad još više volim, i u gradu i u pokrajini i u saveznom, koji mi je dao još jedan fakultet. I moje se drvo raširilo. Više nije bila samo agronomija, nastavnički onaj deo istraživački, već je bio i društveni, ali moram reći šareno. Sve to je šareno i zato kažem da je jako važno to drvo o kome samo sam ovako simbolično rekla. Znate, ja sam agronom i sada sa ponosom to pišem, Branka Lazić, agronom. U svim onim, bez obzira što sam ja profesor. Ja sam u ovom gradu bila 10 godina predsednik Saveta Zmajevi dečjih igara. Ja, pazite, ja sam potpredsednik bila samo 4 godine tu posle gore u pokrajini. Najlepši period. Hoću da kažem što je važno, negde tu spomenuli, što je važno šta sve upijaš. Da, da, jesu. Raznorodne ljude. Branko Čopić, Mira Alečković. Sad više ih ne mogu Desanka sve. Maksimović. Desanka Maksimović, koja i sa Šantovom nogom igra kolo. Mislim, hoću da kažem, to je jedno bogatstvo koje čovek, ako stalno uči, upija i sam se razvija. I zatim, jedno 10 godina, predsednik Saveta muzičkog, velikog muzičkog festivala koji sada više ne postoji, narodne muzike podunavskih zemalja sa čuvenim našim profesorom Eberstom, koji je ostavio duboki trag na orkestre i na sva stvaralaštva u Radio Novom Sadu. Prema tome, vidite, ne morate biti ni jedno ni drugo, trebate voleti i trebate učiti, a posle tih silnih godina, meni je divno, ja sad ako sam tužna, onda se setim da smo svirali. Negde, neko je pevao, neko je svirao. Ima s čega da se seti, to ću da kažem. Radite u mladosti na svemu, širite polako svoje drvo da bi se u godinama koje dolaze imali čega sećati i to sećanje vam daje još jednu dodatnu energiju. Meni poslednjih, hajde, 5-10 godina, hajde, 5 da kažem, najveću energiju su dale biobašte, to je 20 godina mog rada u organskoj proizvodnji, a posebno moram da kažem biobašte na selu. Žene su mene toliko oplemenile, seoske žene, da to kakva banja, nijedna banja ne može da vas podigne toliko, jer one imaju drugu energiju, kako bi rekla, zdravu prirodnu energiju, a naša biobašta, to je mesto kad stupite, kad
malo dišete, vidite, više nećete nikada otići negde gde nema takav isti osjećaj, to znači u onoj prirodi, jer koliko više imitirate prirodu, to vam je taj ugođaj, ne samo hrana koja se proizvodi, već i ugođaj veći i osjećate se prijatnije. A krug prijatelja vam je toliko velik. Ne samo što se dopisujemo i sada hodamo jedno drugom, već vi ste prosto puni svega toga. Zašto sve ovo govorim? Zato što... Za tri godine, za tri godine 1700 žena. Ne, to nije rad na fakultetu, to je rad u nevladinim organizacijama, u zelenoj mreži, ja sam formirala zelenu mrežu Teras u Subotici, Vrelo u Novom Sadu, Centar za organsku proizvodnju u Selenči, mislim, sve sam formirala i radila, jasno, svega to. Ali, pazite, ja sam prokrstarila celu Vojvodinu. Moja karta sela Vojvodine je sva ravnomerna. Gde je bila neka praznina, onda smo popunjavali zašto tu se, šta se tu dešava, zašto tu nema. I to je toliko snaga tih žena, to se najbolje vidi u smotri njihovog stvaralaštva, u proizvodnom smislu, onom da one neguju tradiciju, da su po ekonomski ojačale, ovo sad sam dobila neke divne slike kako im izgledaju u Bezdanu, kako izgleda sala jednog novog hotela gde su žene u tom radu organskoj pa multifunkcionalno napravljene, još jedan iskorak. I vidite, to je to što hoću da kažem, da stalno neke energetski inputi idu ka meni, ja dajem sve od sebe, ja ni jedan posao. Imajte još nešto, tu ima mladi, pa je dobro, to ja svom Luku i unuku pričam. Ne možeš sve raditi što voliš, ne možeš. Ali ako moraš da radiš nešto, onda se potrudi da to zavoliš. Jer inače nema ti uspeha u životu, nema rezultata. A nemojte misliti i dodatna sujeta, ne preko granice. Jer zašto bi neko radio ako ne želi to? Ja želim da budem ovo što jesam. Ili u nekom periodu, ne mislim sada, jel? Ali sam i tamo želela da napredujem od asistenta, da budem redovni profesor. I ja svoje godine ne osjećam. Nisam ja zdrava osoba, onako kako bi neko mislio. I malo šantuckam i sve ostalo, ali... Verujte, kad razmišljam o tome koliko imam godina, a uhvata i mene tako, ono kad sam ispod nule, kako ja kažem, onda mislim, pa to što je normalno, sve imaš ono što si imala u detinjstvu. Samo tada nisi ni obraćala pažnju, išla si, nema veze, boli te noga, ideš, trčiš dalje, sada kad si stari, sad misliš o tome, je tako? Ali ja znam da ja sam možda jedan primer, da me ne shvatate da mislim da svi penzioneri, ja sad tako da kažem, i svi iz trećeg doba žive tako. Ima puno tragedija upravo zato što sam sa sobom nisi raščistio. I kad kažeš ono kod kuće, pa još da imaš i sve ostalo oko, to je zato što svako od nas traži neku toplinu. Neko, morate naći nešto, ali ne zaboravite da svaki dan morate nešto naučiti. Idite na kompjuter, okrenite šta volite i naučite i zapamtite se gde je svet otišao. Ja sam samouka na kompjuteru, nisam odlično, ali dobro, ja mislim da dobro komuniciram. Dobro, ali hoću da kažem, sve se i stvarno, ja sad čitam najviše preko kompjutera i to sam mu zahvalna što tako može lako da se čita onda. I učite i mislite... Na 10 koraka ovih u trećem dobu, ajde ja da to kažem, treće dobu, izvinjavam se, dugo sam pričala, ali to su moje osjećanja bez istraživanja, možda sve nije u pravilima istraživanja. Hvala vam. Profesor, sad od vas čuli priču o radu na dva zelena polja, jedno je rad u Zelenoj bašti, to je vaš povrtarski deo, a drugi je rad
na zelenoj sobstvenoj prirodi, to je ovo voćarstvo o kome ste pričali, grane, životne, sve, i to je otprilike verovatno recept za uspešan odnos u životu sa svojim godinama, sa problemima koji slede. Mi moramo biti realni i kazati da suštinski problemi većine naših sugrađana koji su u zrelom dobu jesu ta primarna zdravstvena zaštita, preventiva koje malo ima, borba sa lošim navikama, borba sa stresom. Nemojmo zaboraviti, stres je u nekim evropskim zemljama i dan danas favorizovan kao podsticajan element u ljudskom životu, raditi što više, raditi prekomerno. Stres je soj života, ne, ne. Čovjek savremene civilizacije ne bi mogao da živi bez stresa. On je soj života. Ovisništvo, ja kažem da je stres jedna vrsta ovisništva, jedna vrsta droge, pri čemu neka društva ga glorifikuju, imaju indeks stresa, to je ta produktivnost, što je produktivnost veća, to je nivo stresa veći, međutim, u zadnje vreme čak i sam kapital pokušava da nađe formulu odnosa stresa i kvaliteta života, jer gubi tržište, gubi potencijalne korisnike svojih proizvoda. Dakle, u Novom Sadu postoji niz problema, postoje problemi staračkih domova, legalnih, ilegalnih, postoji problem štetnosti duvana, alkoholizma, male količine aktivnosti koje uzreli ljudi upražnjavaju. Najveći uzročnici, ja ne znam da li imam pravo da pozovem ponekog iz publike da se javi, da nam kaže slobodno po neku rečenicu na tu temu, koliko su, na primjer, opterećenja kardiovaskularnog sistema, čime su najviše izazvane kod zrelih ljudi, da li ima dobrovoljaca koji bi nam nešto rekli o tome, je li ima ili nema? Evo imamo našeg gosta, profesora Vladana, izvolite. Da, hvala na poziciji, ovako, ali dobrovoljne pozicije, da. Pa, meni je prvi sad za ljude da kažemo, vi ste, profesor Vladan Popović, vi ste na čelu Klinike za vaskularnu hirurgiju u Kliničkom centru. Dakle, neko ko je direktno u našim venama, u našim srcima. I šta kaže vaš pogled u našoj organizaciji? Pa, kada sam čuo za ovu tribinu, naravno da sam bio oduševljen i odmah sam se sa Danilom dogovorio da ću obavezno doći, jer ja veliki deo mog posla odnosi se upravo na rad sa ljudima koji su u trećem domu. I predivna mi je ova tribina i ova energija koja je ovde zrači, žao mi je što nema još mnogo više ljudi i oni koji su u drugom dobu, oni koji su u drugom dobu i koje vrlo čekaju vrlo brzo i to treće doba. Dakle, da mnogo što što mogu da nauči i da vide. Naravno da, nažalost, evo sad kad sam slušajući sve ovo, neki su mi engrami u glavi, nažalost, populacija Srbije spada u populaciju gde je život mnogo kraći nego u brojnim drugim zemljama. Prosečan životni vek jednog, recimo, Izraelca, i pored svih ratova i uslova u kojima žive, je 81 godinu za muškarca, 83 za žene. Ekstremne klime. Tako je, a prosečan životni vek u Srbiji je 72-69. Pored toga i naši prijatelji Grci, koji isto tako nemaju visok ekonomski standard, kao što ima, recimo, Izrael i Japan, prosečan životni vek je oko 80 godina. To znači 10 godina kraći život. Naravno, nisam spominjao Nemačku, Francusku, Holandiju, Švedsku, gde je takođe. Nažalost, mi smo na začelju i u kvantitetu života, a ono prvo što mi je bila impresija kada je počela ova rasprava, jeste neke moje sećanje iz mojih sada početka drugog doba kada sam bio na usavršavanju u Nemačkoj, i sve ono vreme koje sam bio slobodan provodio sam šetajući se, vozeći se po onim njihovim autobusima i tramvajima i metrojima, i primetio sam koliko starog sveta i koliko invalida imaju. Onda sam bio onako, činilo mi se kako smo mi mlad i zdrav narod, međutim, shvatio sam, Nemačko je sve prilagođeno da se ljudi kreću i da komuniciraju, da izlaze, a nažalost naše invalidne osobe ili naše stare osobe su samo tamo u nekoj zadnjoj sobi i nemaju načina ni uslova da izađu u civilizaciju, tako da sam shvatio da je ne samo kvantitet života kod nas kratak, nego i kvalitet života kratak. Verovatno ima dosta toga, naravno, društvo to može jako mnogo da pruži. Jako mnogo da pruži. Koliko pruža, ja vidimo po broju ovakvih tribina i po broju i po posećenosti ovakvim tribinama, koji je po meni apsolutno nezadovoljavajući. A ne samo to, nego i u ne samo usluga, zdravstvene usluge u bolnicama i tako dalje, nego sve ono što
čini jedan kvalitetan život, način ishrane, način ophođenja, komunikacija, psihički odnos. I evo sad ovo kad ste spomenuli žene sa sela, moja majka je bila učiteljica na selu ceo život. Hvala Bogu i dalje živim, ima 78 godina i vrlo je aktivna. Evo jednu anegdotu iz njenog života. Kaže jedna njena prijateljica koja ulazi u treće doba, ne znam, ti opet nešto tu sadiš drvo, kao da ćeš ti to, što to ne radiš? Pa kaže, to ću kad omatorim. Pa kaže, pa jel nisi omatorila? Sa 78 godina. Ona i dalje se osjeća i žao mi je, zaista mi je žao što nisam uspio da je nagovorim, nisam joj dovoljno rano rekao da dođe, da treba da dođe. Tako da mislim da obaveza svih onih koji su najmoćniji u svom drugom dobu jeste da razmišljaju da će, ako ništa drugo, makar sebično, da razmišljaju da će i oni doći brzo u treće doba i da malo nešto urade i da se dosta toga mi imamo prostora i potrebe da pomerimo to, pa da primaknemo se tim 80. godinama prosečnog životnog veka u kvantitativnom smislu, a valjda će onda to doneti neki kvalitativni pomak. Hvala vam, profesor. Hvala. Da sad čuli u stvari pravi jedan presek i najavu za našeg narodnog sagovornika. Život uspešan u profesiji, strasan, potreba za kontaktom sa prirodom, profesor Vladan Popović i problemi koje donose određene godine i baštovanstvo. Jer na listi aktivnosti koja najviše doprinosi zdravlju posle pešačenja je upravo baštovanstvo. Iako nam to negde prolazi sa strane, baštovanstvo ima izrazito visok procenat uticaja na zdravlje ljudi. Da li će advokat penzioner Nikola Novaković, uspešan advokat, nosilac visokih državnih funkcija, biti uspešan baštovan, čućemo od njega kao i motive zašto se opredelio za život na rubu Novog Sada kada je ušao u treće novu penziju. Izvolite. Dobroveče. Pa ja sam čovek bez zavičaja. Rođen preko od Saborne crkve u sobstvenoj kući. U ovom dobu meni je zavičaj počeo da nedostaje. I zbog toga sam odlučio da, supruga moja je odlučila, ali ja sam to podržao naravno, da odem na Čenej. Na Čeneju i ne može čovek nečim da se bavi epohalnim osim zemljom, baštovanstvom ili zelenilom, ajde da kažemo jednom rečju, time da sam se limitirao na 12 kvadratnih metara, otprilike verovatno ću to uspeti da savladam i teoretski i praktično, ali ne više. Kad mi kažu, vi ste iz Novog Sada, pitaju, ja im kažem, ne, ja sam Novosađan. A moj grad je mali, volim ga jer mi je žao. To je o odnosu Novog Sada prema, ajde kažemo, trećem dobu, ja to ne prihvatam, ali i prema prvom dobu i prema drugom dobu, ako ćemo već da ređamo doba, taj odnos je, nova parafraza je, da je Novi Sad najgori grad za život, ako izuzmemo sve ostale gradove na svetu. Dakle, ono zbog čega ću ja iz epicentra grada da se pomerim u zeleno, osim one male šale na početku, je jedna zbilja koja nas okružuje, a to je da mene onemogućava u mojoj potrebi da higijenski starim. O čemu se radi? Pa ja ne mogu da spavam u centru grada. Ali za to gradu moram da plaćam na svoju imovinu najveći porez. I to nikakve veze nema. Svi me gledaju belo i kažu, pa šta? Arlaukanje pijanih, naduvanih nije u okolini Novog Sada, nego je u sred centra grada. To nikad nije bilo. Pevalo se noću, ali zna se kako mi pevamo, u tri glasa, pa tiho, na uvo, a ne navijačke pesme Zvezde i Partizana u sred centra Novog Sada, što me posebno nervira, ja sam Vojvodinaš,
i ujutru kad u 6:15 krenem na svoje plivanje u Spence, onda prolazim kroz džunglu kakvu ko ne ide u to vreme kroz grad ne može da zamisli da postoji. A to smo mi, ne Novosađani, nego oni iz Novog Sada ostavili iza sebe. Dakle, to je taj jedan pritisak koji ja nisam osjećao u onim drugim dobima. Možda ga nije ni bilo. Možda nije bilo tog urlanja. Možda se noću stvarno spavalo. Koliko se ja sećam, sve što je bilo vezano za cigansku muziku, jer nije bilo u moje vreme disko klubova, oni su malo kasnije nastali, bile su ili igranke, jer to je rokerska generacija, što je profesor rekao, baby boom. Nisu bile čača, ja nisam ja baš toliko mater. I to se završavalo u neko pristojno doba, u 10:11, ko je hteo da nastavi i išao u okolinu, ne znam, tamo na tekije ili ovamo ili onamo, uglavnom to je bila ta priča. A proveo sam nekoliko večeri u Načeneju i mogu vam reći, prihvatit ću da mi Novi Sad ostane zavičaj. To tako. A onih 12 kvadratnih metara, ako uspe, pitaću doktorku za savete. Podelit ćete se nama. I još vrlo kratko. Možda smo, supruga i ja, potpuno jedan primer koji uopšte nije primer, nego apsolutni izuzetak. Mi smo odgajali i izveli na put 4 dece. Od toga su 3 doktori, najmlađa ćerka je double major, sad je upisala master, jedna je od kreatora i zaslužnih, vrlo zaslužnih, za dobijanje titule prestonice mladih 2019. Ona je ovako ponosi dika, tata Nika. I svo četvoro dece su imali iste uslove. Jedan sport, jedan jezik tokom školovanja. Jedan dan u polugodištu ne moraju da idu u školu i ne moraju da kažu razlog. Opravdat ćemo ih. Godina za godinu mora da se da. 6 meseci nakon diplomiranja, vrata, kofer, izvolite. Iako imamo ogroman stan. Neće sazreti ako ostanu. Njihovo treće doba će biti nezrelo. I sve 4 dece, dakle evo i 4, je do duše podstanar iza ćoška, više voli da dođe, ali tatina mezimica, pa gledam kroz prste, su tako prošli. Dakle, može se, ono, da li je ovo Amerika, pa nije Amerika, ali može se. Da li sam ja ikakvim svojim uticajem ili moja supruga radio na nečemu da bi oni uspeli u svojim životima? Nisam. Oni su sami iskovali to što danas sa uspehom rade, sa uspehom se razmnožavaju, imam 4 unučića. Znači, to su, ako tako gledam, onda prihvatam 3 doba. Ono, unučići su 1, pa oni 2, pa ja 3. Inače, ne, to mi nekako ne leži, pogotovo ovaj deda Pantelija ovde, to je, mislim, deda Pantelija je. Upite, jeste, imali smo upite, ko je taj gospodin, da li iz Novog Sada? A taj gospodin je dizajn kreacija mog naslednika, dakle, on se bavi tim stvarima, ovo je Stefanov rad, dakle, on je napravio ovaj plakat, koji se prekada. Jeste, ja sam te pitala ko je... Uglavnom... Ja sam odmah pitala, jeste. Uglavnom, moje primedbe na naše življenje u ovom našem malom uobraženom gradu, maloj uobraženoj varoši, je pre svega urbanističko. Dakle, izrovane ulice,
bezbroj rupa, ako ste pešak, garantovano ste negde iskrivili nogu, nema šansi da promašite. Ako ste biciklista, čuvajte glavu, jer su biciklističke staze, valjda, poslednje nešto o čemu, beogradski metro, otprilike, kad budu oni imali metro, onda ćemo imati biciklističke staze, što je vrlo, vrlo neukusno. Treće, neprepoznatljivost vizura Novog Sada danas je do te mere besprizorno i do te mere je atak na svakog od nas. Probajte da se odvezete na ugao Miše Dimitrijevića i ne znam već kako zove braće Ribnikara. Zažmurite, otvorite oči, da vas pitam gde ste vi, to vi ne bi znali. Nazidane su zgrade, napravljeni su kanjoni, ulica Petra Drapšina, na primer. Pa tamo sunce ne dopire više. Dakle, mene je kao malog dedanika moj vodeći za ruku učio, ako se izgubim sa 2 i 3 godine, da se izgubim, mislim, nema šanse. Ali ako se izgubim, kako stignem kući? Gledaj gore, pa kad vidiš toranj, onda prema tornju idi i stići ćeš do kuće. Ova deca, pa dobro, oni gledaju mobilne telefone, pa se mogu kompasom ili Google mapom da dovedu do kuće, inače tornjeve ne mogu da vide uopšte. I taj urbanizam je ovaj grad doveo do kako da vam kažem, u taj atak na sve svoje građane, a ja mislim da, pošto smo i osetljiviji i malo zreliji od drugih, da nam to posebno smeta. I onda, oni iz Novog Sada, koji su apsolutno pelcovani od urbanog bontona, to moram da kažem, jer umesto da su se prilagodili nama, oni pokušavaju nas da prilagode njima. I konačnu odluku da odem iz centra grada, ili ja prodajem svojima, ja neću da se vraćam i da, kao izašao sam pa sam u vikendici, ne, ja ću da odem i da živim na Čeneju. Konačna odluka je doneta za jedno badnje veče, kada sam ja u potpunom šoku slušao od nekud, ne znam, ne mogu da odredim odakle, jednu grmljavinu, strašnu, a to je, jeste, buradi napunjena, ne, onim nekim, nešto što smo mi, karbitom, jeste, i oni za to badnje, oni čekaju Božji, oni to dižu u vazduh, to je na porodično slavlje, na porodičan dan, iako ja nisam religiozan, nisam vernik, nema veze što sam preko od saborne crkve, nisam u dobrim odnosima sa pohlepnim popovima i onda to je moj problem, ali to je druga stvar. E, onda sam rekao, ne, ovo više nije moj grad, ja ovde nemam gde da utaknem moju gitaru, nemam više moj bend i nemam više publiku koja će mene da sluša i ajmo i srećom kako to kad se krene, treba imati sreće, onda se nađe i nešto što je otprilike izlaz, exit za mene. Ja neću na exit, ja hoću dalje od exita. Evo, ne bi da vas dalje, priča ima mnogo, ali nećemo sad stići da pričamo i nije tema za život trećeg doba u ovom gradu, za grad u životu ljudi trećeg doba. Dakle, to je tema koju smo, ja mislim, apsolvirali ovako iz 3 različita ugla, mislim da nismo bili dosadni. Hvala gospodinu koordinatoru i profesorima i hvala vama što ste došli. I odslušali nas. Toliko. Pa sam mi nastavljeno. Pa naravno.
Nisam ni sumnjao. Odličan ste nam šlagvor dali za nastavak priče. U Švajcarskoj u okviru politike Evropske komisije Ujedinjenih nacija o kvalitetu života ljudi koji se pripremaju i koji jesu u trećem dobu, različiti problemi su tretirani. Jedan od problema jeste problem alkoholizma. Ljudi kada ostaju bez posla koji su dugo godine obavljali, ljudi koji nemaju tu strast koju jedan broj ljudi ima, nađu se pred jednom tabulom rasa koja za njih više ne predstavlja izazov i često se okrenu ka čašici. Švajcarci su to podelili prema polu. Oni kažu da kod njih ljudi koji se suočavaju s tim problemom piju iz dva razloga. Muškarci već pred kraj tog drugog doba zato što imaju poslovne probleme, neizvesno šta će posle, a žene iz nivoa stresa imaju sve više obaveza i prosto životnih funkcija. Otprilike ja tako tumačim motive našeg odlaska u prirodu. Muškarci odlaze s jednim motivom, žene sa drugim motivom. Žene da prenesu znanja, da ostvare žensku sinergiju, a muškarci da dostojno stare. Nekako mi se čini da je to negde glavni, ključni motiv. Možda je ovo moja slobodna teza, čak zasnovana na ličnom iskustvu. Ja sam negde između drugog stanja i trećeg doba, dakle, još uvek nikako da porodim to životno delo ove do kraja, ali polako se pripremam za treće doba i pravim jednu na Fruškoj gori, negde u divljini, sam izabrao jedan mali prostor, nešto veći od 12 kvadrata, koji pokušavam da osmislim, ne bi li se spremio za te dane. Postoje neke iskustva u Evropi koja su vrlo pozitivna i trebalo kratko pomenuti. Neka od njih su vrlo adaptabilne u našim uslovima. U Britaniji se zdravstveni problem percepira kao najvažniji i jednostavno tamo je krenula kampanja program 5 na dan, gde je putem niza, da kažemo, komunikacionih alata, promovisana ideja da se 5 puta u toku dana konzumira voće i povrće. Opet se vraćamo na zelenu baštu. Ne samo da je to bilo putem reklame, nego putem specijalizovanih online platformi gde su razmenjivani recepti, gde si u svakom trenutku mogao da vidiš gde je neka akcija sa povoljnim cenama, koji su vitaminski kokteli prošli certifikat i to je izazvalo odličan rezultat. Britansko ministarstvo obrazovanja se uključilo u to i deca su u toku škole umjesto jedne užine, jednog obroka, jedne voćke, 5 puta na dan dobijala manje količine svežeg voća i povrća. Britanija je dakle shvatila da je najveća briga za treće doba kroz zdravstvenu preventivu koja je ključ da prvo oslobodi zdravstveni budžet pritiska koji ima, a drugo da ljude učini potentnijima za sve životne aktivnosti. Aktivnost Svetske zdravstvene organizacije govori, ima koncept gradovi prilagođeni starosti. To je jedan deo zamerke koji je gospodin Novaković imao. To je ovo što smo čuli od profesora Popovića, da idete u Nemačkoj, se vozite javnim saobraćajem, vidite mnogo ljudi koji koriste jer je on prilagođen. Kod nas se nešto uradilo na tom planu, ali ne previše. A, na primjer, prvi zainteresovan grad je bila opština Metropoliten u Istanbulu. Ona je uradila pilot projekat gde se prilagodila ljudima iz trećeg doba. Novi Sad u predstojećim događajima, u naletu kapitala koji se najavljuje, možda treba da razmišlja o tome da jednu gradsku četvrt, jedan deo grada ili nešto što će nam profesorka kratko reći, jedno razmišljanje da se sa sremske strane napravi jedna oaza za trećeg doba gde bi se svi sadržaji prilagodili ljudima trećeg doba. Dakle, nema buke, nema poslovnih prostora koji nisu isključivo u funkciji stanara. Novi Sad ima kapacitet za to. Takav koncept je realizovan u pojedinim gradovima Velike Britanije i zove se domovi za ceo život. Mađarska je uradila nekoliko kvalitetnih projekata, pilot projekata, nege u seoskim domaćinstvima. Kod nas postoje svi preduslovi da se tako nešto uradi, nisam siguran da je to ozbiljnije zaživjelo, iako ima pojedinačnih pokušaja. Vi se sećate da svake godine pokrajina raspisuje konkurs i dodeljuje bespovratno kuće na selu mladim parovima. Bilo bi dobro kada bi se uz te kuće vezala briga za ljude starije koji žive na tom selu. Pa po cenu da se ne samo oslobode plaćanja te kuće, nego možda i komunalije. Sasvim izvesno je da ljudima koji su ceo život proveli na selu treba omogućiti prijatnu starost da ostanu tu gde su faktički veći deo života proveli. Međutim, treće doba u pozitivnom smislu postoji kod nas. Zahvaljujući Mariji Srdić, ja sam dobio informaciju o zadužbini znanja u Nišu, koji je u stvari odličan primer naše dobre prakse. Dakle, to je specifična baza i platforma na kojoj se predstavljaju predavanja i edukacije uspešnih penzionera iz Niša,
kako bi oni bili dostupni i narednim generacijama. Projekat je urađen u okviru određenog programa, čiji akteri vidite dole, a ja želim da kažem da je to nešto što treba kopirati u apsolutno svakom gradu, naročito u Novom Sadu. Veliki broj ljudi sa ogromnim fundusom znanja odlazi u penziju bez mogućnosti da to znanje prenese na mlađe generacije. Sad profesor Koković će se možda složiti sa mnom poneće, to se najviše odnosi na onaj nivo tehničke inteligencije, ja pažljivo pratim šta vi izlažete, njihova znanja su vrlo upotrebljiva, ova naša znanja, barem kako naravno pre svega govorim o ovim, vaše su neprevaziđene, moja jesu, što moja deca kažu, tata, to o čemu ti pričaš, slabo koga danas zanima, dakle taj široki pogled na društvenu stvarnost. U svakom slučaju, ovo je projekat o kojem vredi razmišljati, ja ću pozvati neke od vas, uključujući naše uvažene goste, da možda pristupimo organizovanju jednog ovakvog projekta u Novom Sadu. Ispričat ću vam samo minut, jedan kratko, to sam već jednom pričao ovde, izvinjam se što je neko to čuo, Genova, njihova Mercato Orientale, velika tržnica zelenih povrtarskih proizvoda, ulazite unutra, gore na vrhu sedi jedan gospodin i svira klavir, Domenika Modunja, onako strasno. Ja sad shvatam da je to nekakav lokalni muzičar kome treba ostaviti neki cent, neki euro. Penjem se gore i ne vidim nigde da bih to mogao da uradim. I on vidi da sam ja čovek u zabludi, prekida svoju svirku i kaže šta vi želite. Pa ja kažem, eto, kao da častim sve. A on kaže, gospodine, ja sam... Pritom, da, pardon, dok on svira, ljudi prolaze i svi govore Ćao Paganini, Ćao Paganini, ja smatram to neki lokalni žargon, tako ga zove. On vadi vizit kartu, on je potomak porodice Paganini. On je akademski profesionalni muzičar, koga grad Genova angažuje da u tom prostoru pravi prijatan ambijent, da ljudi uživaju, da se osjećaju radosno. Dakle, takav primjer apsolutno može da živi kod nas, nema razloga da ne živi i takve stvari treba podržati. Ja sam sad ovaj moj deo završio, ja ću sad zamoliti naše goste da nam se obrate sa svojim razmišljanjima nakon ovoga što smo prošli, da nam kratko odgovore na pitanje da li smatraju da je treća doba, da se može dostojanstveno živjeti u našem gradu, koji bi bio recept da se to treća doba učini još prijatnijim i kvalitetnijim na osnovu ovoga što smo ovde čuli, a profesorku Laziću zamoliti da nas upozna sa idejom koja je 90-ih bila u njenoj glavi, prosto mislim da je to vredno pomenuti. Profesor Koković, izvolite. Pa, što ste rekli, da li bi se složio sa vama ili ne, ništa ne možete staviti pod stakleno zvono, znate, ne treba redukovati neke probleme, pomenuti se tešku inteligenciju. Ja inače, kad o tome razmišljam, jedan od najvećih problema ovoga društva je jedan, čini mi se, netrpeljivost između humanističke i tehničke inteligencije. Ja sam o tom pisao jedan tekst. Ima jedna knjiga koju je napisao fizičar, Snow, koja nosi naslov Dve kulture. I on je upravo tu rekao da mora doći do pomirenja te dve kulture, humanističke i tehničke, jedni se drugima ne dopadaju, čak neprijateljski se odnose jedni prema, a ja sam to imao u svojoj praksi. Tako da se ne slažem u potpunosti sa vama, odmah da vam kažem. A s druge strane, ovo što ste rekli za sremsku stranu, da bude oaza mira, ja ovde moram reći da sam dobitnik druge nagrade za idejno rešenje Mišelu, bio sam tad mlad asistent i uradio sam taj sociološki deo, bio sam u timu Bogdana Bogdanovića. Dobio sam tad nagradu, kao asistent sam mogao da kupim televizor i da mi još ostanu para dosta. Jednostavno, taj deo nema nikakve mogućnosti za ekološku podlogu, to je bilo planirano da bude 50.000 stanovnika i sad ću vam reći još neke vrlo lepe stvari koje je zamišljene, da ne bude most, nego da budu male gondolice koje će ujutru ljude prevoziti na posao. To je nešto fantastično, to je naravno mašta koja se pretvorila u mašta. Tako da vam kažem, to je jako zanimljiva jedna ideja. Ovde smo čuli jedan kritički odnos prema Novome Sadu, kad je u pitanju taj urbanizam, pa sjetite se samo koliko je ovaj deo srušen gde je pozorište napravljeno. Tad je bila jedna velika isto priča i diskusija na univerzitetu da li to treba rušiti taj deo grada, ovo što ste vi rekli, to je srušeno, to je bilo tu nešto što je fantastično i nešto što je. Što se tiče doktora Popovića, pomenuo je ovde Grke, ja imam sa njima neko iskustvo, dole sam često išao, održao predavanja. To je zanimljiv narod, zaista su oni onako punački svi, međutim oni su mene pričali jednu priču, a ta priča se svodi da je to samo u pitanju maslinovo ulje. Jednostavno,
uveka sam seo sa njima, mi nemamo holesterol. Ja kažem, jedan je bio, zna ga je moja koleginica Markov, no, onako čovjek ima 90 kila, kaže, nemam holesterol uopšte. Kako čovječe, nemaš holesterol? Kaže, ne, mi to, i tako dalje. Tako da... I crno vino. Da, to je francuska sad je priča jedna, koja je jako, jako zanimljiva, ali u svakom slučaju, pomenulo je, gospodin Novaković je pomenuo ove huligane. Ja tu stavnijem na Sunčanom keju. Verujte, ja sam čak pisao to i u dnevniku, kad maturanti slave matursko veče, ja jedva čekam da prođe ta 2-3 dana. To je razbijeni, oni ne znaju ništa drugačije. Oni jednostavno su iskorenili bilo koji drugačiji obrazac ponašanja. Ja to razumem, iako sam maturirao i napije se čovek i tako dalje. Ali moraš imati, moraš biti ono uljudnost, jer civilizacija znači biti učitiv i uljudan. To je pravo značenje civilizacije. To je isto ne može da se zaspem, mada tu je, ja nemam tu nikakvu ulicu, ali kad to nastupi, to je strašno. Inače se bavim tu navijačima, ja mogu svačiti, sećati se kad je čovjek otišao ovde, Zvezdini navijači koji su ulazili na košarkašku utakmicu, on izašao da skloni kola, oni su ga izbolili, zboli čovjek, jedan živ, jedva je čovjek živ ostao. Dakle, mi prosto, rečeno, i taj fenomen i nasilja u Novom Sadu, i evo sad, znate, donošenje ovog zakona, da stvarno da policajac procenjuje, pa imate ozbiljni studija o nasilju koje su urađene. Vi imate neke površna shvatanja i ovo što ste rekli, stave po stakleno zvono, pa žene, nasilje, tako, čekajte, dajte vi da mi proučimo nasilje, znate, da li je strategija preživljavanja, da li je kultura bede, da li je eksistencijalni, da živimo ispod eksistencijalnog minimuma, pa to je nasilje. Čovjek će da bude tada nasilnik, a ne izađu tako vrlo često, znate, promene ona, naravno jedna koleginca, ti ženski, mislim da ode promeni frizuru i ponovo dođe jedne televizije, druge televizije i tako dalje, nema ništa protiv toga, ali da se taj fenomen sagleda. Ja ću vam reći jedan moj lični primjer. Ja sam bio u vladi zadužen za rešavanje nasilja na sportskim stadionima. Prijatelji mnogi znaju da sam ja neki imidž stekao preko sociologije sporta. I ja sam došao na prvu sednicu, bio je Dačić, Mirkov i ne znam koje je to društvo bilo tamo na sednici. I naravno ja sam to iznao svoju tezu koja mora biti radikalna. Nisu me nikad više pozvali na sastanak. Nikad više me nisu pozvali na sastanak. Jednostavno, to tako ide i u tom smislu, kažem, zanimljivo je ovo, mi koji živimo u Novome Sadu znamo ga iznutra, imanentno, ali ljudi koje ja se susrećem, zaista neverovatno, odmah im se ozare oči kad se pomene, ja isto kritički razmatram. Ja lično govoram, meni, ja sam čovjek tu i ko Zlatara, iz Zlatara, iz tamo planine jedne, meni ova klima, na primjer, nije odgovarala, iako sam u Novom Sadu od 74. godine, kad sam završio studiju u Beogradu, tu sam došao za asistenta, klimatski možda ona oštra neka i tako dalje, onda problem vode u Novom Sadu, mislim, to su neke stvari, ali zaista kad sretnem ljude, oni neverovatno govore o Novom Sadu. Ja sam čak jednom govoreći o nasilju iznao jednu tezu, pa je ovima bilo zanimljivo, bila televizijska emisija. Ja sam rekao koliko god, evo trenutak završit ću, koliko god kažem autoput dobar, Beograd, Novi Sad, on će doneti jednu štetu. On kaže koju? Zato što će ovi žestoki momci moći za 40 minuta da budu u Novom Sadu, da se sakriju. I sad ste imali onu kačansku malu koja je preminula, videli ste, dođu žestoki momci, odu tamo u jedno nasilje, on sam video nadzor u gradi. Pa meni je sumnjiv čovjek, šta ti meni možda plaćaš video nadzor tu za čitavu zgradu i tako da. Hoću da vam kažem, ovo su more problema koje proističu, ali ne treba, naravno, ja se potpuno slažem sa gospodinom, niz tih, on je izgubio dušu, izgubio je, pazite, Zlatibor, pa Zlatibor je izgubio dušu, centar Zlatibora, to je neverovatno, to je prosto, on je samu prirodu, Bogdan Bogdanović je Gradoslovaru sjajno pisao ovim stvarima. Gradoslovar je najbolja knjiga koja govori o našim temama zelenim kojima pričamo. Tako da su to neki problemi koji su ovako vidljivi, ali vi znate da je Novi Sad poslednji grad koji je dobio nagradu, bio je Maribor, pa pre raspada Jugoslavije Novi Sad je dobio nagradu. Što znači da je neko iz strane to vide.
Podsjetite nas kratko, bez obzira što smo sad čuli da je zamisao po Mišeluka, u suštini nije samo po nije sebi. Nije pitanje Mišeluka. Ali ja mislim da vi govorite o nečem drugom, da to nije... Nije pitanje Mišeluka. Ja hoću da podsjetim na to da mi zaboravljamo šta se dešavalo i da mi nisi to spomenuo. Ja sam toliko mislila ko je bio je u našim ekološkim posle redovima. To je 90. godina. Bilo je napravljeno do detalja, ne idejni, već plan i projekat takvog jednog naselja. Da, ja imam to. Evo, ja sam razmišljala gde je, onda se setila da je to sve bilo, ne znam arhitektu koji je radio, ali znam da je u Zavodu za urbanizam Vojvodine, pošto to nije novosrpsko područje, to napravljeno sa, kako sam ja onda rekla, kućice iz bajke za penzionere porodice i ispred toga, pošto sam tada radila početak te organske bašte, bio bašta, svako što kaže koliko ima kvadrata i koliko može, i jedan, sve je tu bilo razrađeno, oni moraju imati kulturni život, život nije to samo da strpaš nekoga negde, već sve ostalo, i a to je posle u onim ratnim vihorima, da tako kažem, prosto sve zamrlo, ali mi smo se svi zapalili, ako hoćemo tako... A gde je to bilo prozor? To je od prilike kako si ti meni rekao, tamo negde oko manastira, znaš, Remete tamo. U tom delu. Da, da. To je bilo sve urađeno, ali mislim da je rađeno po nekom od sela, isto u Mađarskoj, nešto, mislim da je to... I to postoji, sigurno sam u Zavodu za urbanizam, ne znam da li postoji u Vojvodini. Molim? Kako da ne, samo se javite, izvolite da navode. E, pa, mislim, to je ta suština. Ja samo još dodatak ovom, bilo bi dobro to pročačkati način. Znači, da, izvolite da prišli. Ja, ima još, ja bih samo govorila, da se pesnim. Drago mi je da sam pozdravim. Dolazim ispred Udruženja penzionera grada Novog Sada. Zovem se Dragica Zelenbaba. Po struci sam diplomirani socijalni radnik i sve vreme sam radila u socijalnoj politici i socijalnoj zaštiti. 18 godina u dečijem selu, a 6 godina sada na zaštiti, tako da kažem, starijih osoba u gradu. Ja sam počastvovana što sam sad čula sve ovo, ali mislim da sam onako praktičar, pa mislim da iskoristimo sad profesore koji su prisutni, jeste, da kažem da grad Novi Sad dosta toga radi za penzionere, da informacija u medijima i uopšte na televiziji o starijim osobama, sem radio televizije Vojvodine koja daje nedeljom u jedan sad ono dodati život godinama, se apsolutno ništa ne priča, a pogotovo ni u skupštini, u parlamentu, pogotovo o unošenju jednih odredaba u naš ustav, gde je ranije i pre par godina to i bilo, da se odnos roditelja prema deci, znači, mora zakonom urediti, ali odnos dece prema roditeljima, nažalost, u našem ustavu ne postoji. Gospodin Momo Čolaković, koji je narodni poslanik, a predsednik Udruženja penzionera grada Novog Sada, se iskreno i jako zalaže, ako slušate i pratite parlament, onda se vidi da jedini ko priča o starima, a nas je 2 miliona u državi, a 85.000 u gradu. Znači, to je jedan Zrenjanin. Zbog nedovoljne informisanosti, penzioneri ne koriste dovoljno usluge Udruženja penzionera grada. Vidite, zadatak udruženja je da informiše penzionere o uslugama i aktivnostima koje mi već dajemo. A zadatak je da poboljšamo materijalni i socijalni status penzionera u svakom tom društvenom pogledu. Vidite, separacija i odvajanje iz jednog okruženja prirodnog, da li je to stan, kuća, vikendica, možemo biti. Ja isto tako živim trenutno, jer zbog situacije i kardiovaskularnih problema moga supruga, Popovica je idealno mesto jer je u okruženju, ne znam, tih ruža vetrova i on se zaista dobro osjeća posle jedne intervencije. Znači, nemamo mi svi prilike da budemo u takvom okruženju, ali mislim da bi bilo neophodno da iskoristimo sad ovo prisustvo, ja zato i molim profesore i uvažene goste koji su ovde iz te oblasti, a jesu penzioneri, jer je na jedno mesto akumulirana
velika snaga znanja, prakse, iskustva i još uvek radimo na tome. Znači, da se sada koristimo prostorije Udruženja penzionera koja je u Poštanskoj 3, uradimo međugeneracijsku saradnju u projektima, molim vas gospodine, kao to što je Niš radio, ništa oni nemaju jači kapacitet od Novog Sada i da napravimo jedan zajednički projekat koristeći upravo, gospodin Vulin ministar je naglasio dolazeći na raznim našim skupovima, da je sledeća godina proglašena godinom međugeneracijske saradnje. I to ne bi trebalo, zato vas ja molim da pomognete svojom strukom. Ja bih želela da mi radimo nešto konkretno i praktično. Ovo što smo i pričali stoji, ali kako da mi pomognemo ljudima, pogotovo starijim osobama, da dostojanstveno žive, ali da dostojanstveno i umru. E, to je moje pitanje i mene to opterećuje jednostavno kao čoveka koji želim i koja je to struka, da pomognem toj generaciji koja bi sad trebala zaista da bude u jednom fokusu ne samo diskriminacije, jer vi ste u bankama diskriminisani, u raznim karticama platnim ste diskriminisani, zlostavljanja u porodici je mnogo, o zlostavljanju dece koja su na prvom mestu i žena koja neka su na drugom mestu, o zlostavljanju starih se ne priča. Zašto? Ne znam, ali 26 starih osoba je ubijeno ove godine u našoj državi zato što je to tajna porodice, sramota je, ili vi nećete svoje dete prijaviti da vas maltretira, zato što niste dali penziju, zato što... Znači, ja bih želela da evo sad vas zamolim, neću duže, nego da prosto mi koji smo tu i koji bi mogli, koji jesmo određenih zanimanja, da se negde nađemo, kad vi, gospodine Koprivica, mislim da ste vi sada... Ja vas pozivam da vi izgledate na sastanak. Može samo, ja ne znam koga da pozovem, evo ko je raspoložen da dođe. Neka predavanja edukativna, bilo iz koje oblasti. Tako da bih ja evo vama se zahvalila na pozivu i prosto mi je evo bila želja da to ne ostane sada. Ne. Da kažemo da mi ipak u Novom Sadu dosta toga radimo. Sigurno, sigurno. Ta separacija odvajanja u domovima, vidite da je najmanje ljudi žele da budu u domu, je vrlo teško. Ali ne, najmanji broj mladih, ne, ovo su mladi. Meni mi je rekao da želi da bude u svom stanu ili sa porodicom. Znači, vrlo interesantna percepcija. Ne, ne, ne. Ja samo molim jednu rečenicu da kažem. Nisam završila, hvala ti, to je moguće sve uraditi. Ja hoću da nešto kažem. Novi Sad, ono što je izgubio, izgubio je u tom zelenilu, ljudi moji. Novi Sad 10 godina ima istu smenu cvetnih vrsta, a hoće da bude nešto što je ekstra. Ja znam da su to pare, a znam da imamo dobre one koji rade u zeleninu i ti koji to rade. Ali dajte neka... Pazite, idite gradom, znam da ima dan i noć, u toku jeseni, zime, sada će sledeće doći, nema života na našim cvetnim površinama. Ja znam da teško je posaditi kod tebe sad neko drvo, jer nema gde, ali i cvetne površine. A zašto to govorim? Kad izađem u grad, ako je grad jednoličan, već sa građevinama. Tako je, svi mi mirišemo... Onda je sve, i nema ni tog nešto atraktivno kao što je nekad bilo, pa napisano ovo je ruža ta i ta. Pa to takav grad, Novi Sad, to zaslužuje da ima, koji ima tradiciju tih baštovana i cveća. I to treba uraditi. Ne može se to, to je veliki problem. E, pa to se pokušalo, ja ne govorim, a to je drugi problem celoga. To je veliki. Ma ovi bombarduju, mi sadimo lale. Je se sećate? Tako, pa jes. Bombe padaju, Novi Sad je sav u lalama bio. Jes. Dakle, to od ljudi zavisi. Apsolutno. Ja sam bio tada, to je poslednja moja dragost prema ovom gradu. Ja sam oduševljen, svaka čast. To zavisi od onih koji tamo... To zavisi od... Ima nekoliko događaja koji su se, u uvodu sam to rekao, ali neki nisu bili na samom početku, ima nekoliko događaja koji su se prosto paralelno odvijaju sa ovom našom debatom. Imamo penzionersku radionicu u muzeju, to je jedna simpatična doprinos učešću penzionera u kreativnim aktivnostima, ali imamo i prvi sajam penzionera. Tako, to ovde, da, na sajmu.
šta je u stvari zamisao prvog sajma penzionera i sve živo, ja ću opet prozvati iz publike nekoga koji je drag gost ove debate, sa nama je Marijeta Lazar sa Novosadskog sajma, pa ja molim da nas upozna šta to donosi sajam penzionera u... Hvala Danilo za predstavljanje, pozdrav svima. Najpre, suštinska ispravka, nije sajam penzionera, već je sajam za penzionera. Je li to uglavnom... Da! Dakle, uglavnom su ljudi u razmišljanju o tom sajmu tako formulisali, to je sajam penzionera. Naravno, penzioneri nisu oni koji se izlažu, već oni koji su publika. Tako da, petak i subota... Ali biće i dostignuća penzionera, to nije stvar koju autentično radi Novosadski sajam, ali smo prepoznali dobre partnere iz Beograda koji tamo imaju iskustvo, prihvatili njihovu ideju i bit ćemo u petak i subotu domaćini. Premijera je, pa nije u krajnjoj izvedbi ono što taj sajam može da bude. Postoje drugi događaji na kojima od mališana do penzionera ima publike koju interesuje i poljoprivreda, i lov, i ribolov, i turizam, ali ovo je ciljano napravljeno za publiku, mada ja ne volim treće doba, 50+, i 60+, to Danilo zna, zato što su to neke fraze koje kao jezičar tvrdim da prosto umanjuju negde i naš odnos prema starosti, odnosno rečima se štitimo od svega onoga što starost jeste, pa onda nekako ublažimo rečima taj neki strah od prolaznosti života, ali no, za treću dob, koliko god dob bi bilo, je sada kod nas. Verujem da će sledeće godine to biti masovnije, ne naplaćuje se ulaznice. Naravno, ja sam danas zvala organizator i odmah pitala da li će biti aktuelni, pa onda pozvati, kako se to zove, zdravstveni fond. I čuvena priča o zameni knjižica, koja je jedna od neprijatnosti u našem gradu, pre svega za penzionere, govorim iz iskustva moje majke koja treba da čeka da bi zamenila knjižicu i svih ljudi koji to nisu uspeli da rade. Nažalost, takve institucije se ne javljaju ni na telefone, a ne na sajmu da nastupaju, bar ne u ovom trenutku koji je za njih kritičan, ali će biti... Treba vi da ispunite, izvinite, vaše majice, ispunite i čekate do duše 60 dana, a vi koji znate kompjuterom, za 5 minuta uradite i dobro sve i funkcioniš. Hvala vam, pokušala sam od 7. novembra, kada je Republika najavila da će to zaživjeti. Ja sam isto dana i odmah sam ušla, ali nemojte... Ali od 8. je već prestalo da funkcioniš, upravo to hoću vam kažem, tako da... Šta više ne mogu da... Pa da, ali rešit će se i to, ali govorim da ima puno tema koje jesu aktuelne. Ovo je negde sada ciljeno, neću dužiti, pošto znam da je kraj. Petak i subota, dakle sada, to je 25. i 26. od 10. do 19. uveče. Je otvoren, u auli će biti na sajmu, ali prosto ovo je sad najava, dakle da pogledate šta ima. Ono što ste govorili o diskriminaciji ljudi koji su stariji od 65 godina, koja je evidentna u bankarskom svetu, ne znam kako će, ali su najavili da hoće da predstave banke, verovali ne, one su najmasovniji izlagači, što mi je bilo vrlo zanimljivo. Imaju publiku jasno. Da, imaju, verovatno su procenili negdje da... Sigurnim prihodima. Da, upravo to, sa sigurnim prihodima. I sad pitanje je njihove predusretljivosti, pa da ono što su krediti za ljude koji su stariji, možda tom prilikom i prilagode. Klinički centar Vojvodine, znam da će biti više kao gost sledeće godine, verovatno kao domaćini i ostali, ali ima tu puno sadržaja, prosto uživala sam u ovom razgovoru i svemu onome što su pre svega gosti tribine rekli, zato što zaista negde, bez obzira i na moje godine, mislim da godine nisu merilo starosti, već odnos prema životu je zapravo predeljuje da li ste prvo, drugo ili treće doba, to što su svi gosti rekli, to je ta radoznalost koju čovek treba da neguje u sebi, suština ostanka mladim i vitalnim. Zvala se ona učenje, kretanje, boravak u bašti ili što je tome slično i neka aktivnost, pa ću u to ime i vama dati vizit kartu kao aktivna za projekte, svi koji imaju veze sa međugeneracijskom solidarnošću. Zaista mislim, ne to zbog promocije ministra bilo kojeg u sledećoj godini, već da to treba da bude trajni zadatak. Mi smo sve zabeležili, ja mislim, tako da... Ne, ja ne krijem sve što govorim, tako da mogu da i drugo ponovim, ali eto, dobrodošli ste i naravno bit će prilike još i da se... Hvala Šigeta. Nama preostaje da nam gospodin Novaković za kraj kaže, da su gosti imali drugi put reč, da nam samo kaže da li nam daje reč da će nas pozvati kada rode plodovi sa tih 12 kvadrata, da podeli sa nama tu blagodat koja će nas... Prvo napraviti, čekaj.
Tu bi morao da delim brojeve onda na tih 12 kvadrata, to sve zajedno, ali evo šta ću da vam obećam. Da ću svakom staviti na raspolaganje fotografiju lično potpisanu tih 12 kvadrata kad bude krenulo. Inače, plan je na tih 12 kvadrata da napravim jedan eksperiment koji trenutno je ovako svetski trend, pa je to kad kažeš načenaju svetski trend, to meni puno srce, a to je jestivo cveće. Znate, naravno. Kao što i povrće cveće. Tih 12 kvadrata leje božanstveno kolale ovde nekad koje se ne jedu, ovoće se jede, ide u salate, ide u priloge, dobit ćete na poleđini i mali recept. Eto toliko. Ali ćemo oceniti kakva je estetska vaša vrednost. Može, završna reč, advokata je tu. Odlično, ne mogu. Znate, imate mnogo definicija šta da se želi, samo da jedno istraživanje čuvenog pečenja, da vam nešto kažem predrasude o starima. Prvo, ta definicija starosti bi se mogla svesti na sledeće, najkraće. Starost je poslednje razvojno razdoblje u životnom veku koje se može definisati prema hronološkoj dobi, što čine psiholozi, socijalnim ulogama ili prema funkcionalnom statusu, što čine sociolozi. Znači, socijalna uloga, funkcionalni status i hronološko. A on je u jednom svom istraživanju, ovo je zanimljivo, jer je profesorica tu i pomenula neke stvari, kaže, koje su najčešće predrasude, a o to ću za kraj da vam kažem da se borimo protiv ovoga, zaista, prema starima. Prvo, svi su stari ljudi isti. Pečija kaže, netačno, čak se među starima veće razlike nego među mladima. Znači, isti, vi ste svi isti, vi ste smorovi i tako dalje. Starost počinje sa 60 godina. Nije preporučljiva starost određivati, to je njegov komentar, prema dobu, nego prema tome šta i koliko osoba može učiniti. Stari ljudi nisu produktivni i teret su društva. Njegov komentar je, većina starijih ljudi na svetu rade ceo život sve dok mogu, na plaćenim i neplaćenim poslovima ili dok im to društvo dozvoli. Sledeća predrasuda. Stari ljudi se ne zaljubljuju, ne zanima ih seks. Osećaji se, on je ovako rekao, osećaji ne nestaju sa starijim. Dalje, stari ljudi su senilni. On kaže, demencija na sreću pogađa samo neke ljude. Opet je malo odbranio. Stari ljudi teško uče, ovo što je profesorica istakla, i ne trebaju učiti. Stari ljudi trebaju nešto više ponavljati, ali motivacija ih može držati vrlo sposobnim za učenje. Evo još imamo. Stari ljudi su uglavnom bolesni i nemoćni. Pojava bolesti i verovanje u starosti, ali mnoge stare osobe ostaju u dobrom telesnom stanju do duboke starosti, imaju dobre funkcionalne sposobnosti. Stari ljudi su bespomoćni i ne mogu odlučivati o svom životu. Samo u slučajima teške bolesti, oduzimanje poslovne sposobnosti, na primjer demencije, i poslednja predrasuda, ne treba trošiti skupe zdravstvene usluge na stare ljude, ovde je bilo govora o tome. I on komentariše, svi ljudi imaju pravo na najbolju zdravstvenu zaštitu, bolja zaštita može značiti duži i kvalitetni život, te sprečavanje težih bolesti, čije je lečenje još skuplje. Imao sam potrebu da vam pročitam da mi te predrasude imamo stalno u glavi, jer zaista je Kant rekao najbolju rečenicu o predrasudama. On je sledeće rekao, čovek će pre zapaliti kuću nego se odreći predrasudama. I tako, to je sigurno. I to je doslovice tačno. Znači, sama reč, etimologija presuđenja, predrasuda, presuđenja, pre nekog istraživanja vi donosite sud. I dolazimo do takve situacije.